Dobro, Miro, znači vi ste bili kod Vangi, koje je to godine bilo? To je bilo, pa možda 88. 88. I šta je bilo razlog da to baš kod Vange da odete? Pa bio je razlog, moj Voja je izgubio pare, torbu sa parama, i sad mi smo to bili i oprostili. Kad smo pošli u Bugarsku, u Varnu, na more, Dule, Miša, Miomira i Voja, da nije bio Boban, možda i on bio. I svratimo kod prijatelja jednog u Kostinom Brodu. Gde je taj Kostin Brod? Pa to kad se pređe granica. Znači u Bugarsku? U Bugarsku. To je blizu Sofije, možda 10-20 km, ne znam. Aha, znači imali ste prijatelji u Bugarsku? Da, da. I odemo mi kod njega i mi pričamo njemu šta smo mi doživjeli. I on kaže, što ne idete kod Vange? Pa, kaže, ona će vam pogoditi i ime čoveka, i kuću, i sve. A jeste vi čuli za Vangu to? Pre toga? Mi smo znali, da, čuli smo i za Vangu. I onda ja kažem, Voji, ajde idemo, da vidimo ko je našao. A mi nećemo da tražimo tog čoveka pare, ali samo da znamo. Aha, a gde je pare izgubio? Na ulici ili gde? Na ulici. Od Striža do Paraćina išao je noću oko 1 sat, popio je bio i tad mu je ispala ta torba. Kad je seo u autobus Hopski, došao u Beograd, on se već malo i otrezio, vidi nema torba s parama. I mi ništa, ajde, rekao, idemo kod Vange. I odemo mi. A gde je Vanga bila? Vanga je bila u Petriću. Mislim, mi ne znamo gde je. Čuli smo tamo, ima kuću i to. Odemo mi u tom jednom malom mestu, lepo mesto, vrlo lepo, čisto. I pitamo za nju. Kaže, ona nije tu. Ona je, kaže, nedaleko, jedno 3 kilometara odavde, u nekoj kući, na nekoj poljani radi. I mi odemo tamo. Ona se već spremila da napusti tu kuću. To je bilo popodne. A šta znači radi? Prima tu ljude ili kako? Prima ljude, kako da ne, ali ona već završila i krenula je kući i čeka kola. A kuća je u Petriću? Kuća gde živi u Petriću. I onda i ona sedi na klupi, čeka kola. Dođite, kaže, vi sutra. Ko, Vanga vam kaže? Vanga. Ona, žena jedna sedi sa njom, pošto ona je slepa bila. A u kakvom je stanju bila? Se držala još dobro? Pa baba, pa onako, držića. I I vi ste na srpskom pitali, ona odgovorila na bugarskom, kako je? makedonski, bugarski, razumeli smo se. I ona kaže, dođite sutra. S tim, idite, prespavajte negde, stavite šećer ispod jastuka, šećer, kocke, verovatno, mi kupimo šećer, odemo u tom nekom selu, nađemo neku kuću, nešto, tu prespavali, držali šećer pod glavu i sutradan kod nje ujutru. Ono narod, puno. Pita nas jedan čovjek, pitamo mi čovjeka, jednog, on je poput stvari bio, on drži dete i žena sa njim. I pitam ja njega, zašto ste vi došli? Pa kaže, pa lećemo dete. Rekao, lečite dete? Kaže, da. Rekao, jel ona nešto pogađa, jel ona proriče neku sudbinu, jel ona zna nešto? Ma ne, kaže. Ona kaže, leči. Lele, rekao, što smo mi došli? Ništa. Onda reče jedna da prvo ulaze ljudi iz inostranstva. Sad mi smo bili stranci. Da, jeste. Bilo je još neko iz inostranstva, samo vi? Bilo je tamo, pa kaže ti puno sveta. I ne znam ko je odakle. I onda uđuše nekoliko njih, poslije mi uđemo, ja, Voja i Dule.
I ona kaže, Izvini, ali ti mi reći da ste morali prethodno da platite da tu banku? da, prethodno smo mi morali da uplatimo da li 50 evra po osobi Onda su ili vjerojatno 100... bile marke, nisu bile? Marke. Aha. Da li 50 ili 100, to nisam sigurna. Mi smo to platili, ona je rekla, nema da uplati tu banku, a njoj da damo koliko mi hoćemo. 10, 15, 10 evra ovih leva. Leva i to je to. I kad smo mi ušli, ona kaže, što ste vi došli? Voja kaže, pa ja sam izgubio neke pare. Da li vi znate da mi kažete ko je našao i to. A ona kaže, pare da namerite, rećete. Pa to sam i ja znala. Lele meni. Kaže on, a što si nervozan? Pa kaže, nisam nervozan. Ko? Voja? Da, pita ona Voju, što si ti nervozan? Kaže, pa nisam nervozan. Žena ti nije kurva, nije kurva. Ma kaže, ma šta me, kaže, to briga. Kaže, nego ja sam došla da te pitam, da li možete da mi kažete ko je našao moje pare? Kaže, pare da namerite, rećete. Jebote. I kaže ona, što niste krstili dete? Za Dulet? Da. A Dule je bio mali onda, 6 godina ima Pa bijem, tako bio Dule. Možda 4-5 godine. Ona stvarno, nismo ga krstili. Kaže, pa ja bi, eto, da ga vi krstite. Kaže, što ću ja da ga krstim? Kaže, imate crkvu Sveti Marko u Beogradu. Kaže, pa dobro. Kaže, a gde ste pošli? Mi Voja počela priča, idemo na moru u Varnu. Kaže, što idete? Pa kaže, idemo malo da odmorimo. Kaže, nemojte da idete. Lele sad, šta će da veruješ? Da li da ideš, da ne doživiš neki udes ili šta? I ništa, ma, kakvi. I tako da, ništa ona nama nije rekla. Pa dobro, pogodio da nećete da nađete pare. Eto. I to je to. Drugo, ništa nije ona rekla. Tako da sam se ja i razočarala. Dobro. A kažeš da je Dula imao 4-5 godina, još nije išao u školu? Ne. Onda je to bilo ranije, ono je 82. godište, onda je to bilo možda 86. Pa možda 86. 7. Ne. Da, tako. Tako, 86. 7. Tako da ja i mi, onda smo njoj dali 20 evra, ovih leva. A ono je otišao državi. Što ti uplatiš u banku, to ide državi. Nju su doveze jedna crna velika kola, to su državna kola. A to što su priče, da ona te Hruščova, ona rekla, idi tamo, bit će atentat, idi tim putem, Todorovu, da ide na taj put, na onaj put. Todoru Živkovu? Todoru Živkovu. Ona je imala informacije od države, za te državnike. Zvataš? I ona je to pričala. Znači, ona je radila za državu, država je od nje imala koristi, kad ti platiš 50 ili 100 maraka, možda 50, ne mogu da se setim. A su morali ovi ljudi da plaćaju drugi Bugari tu koji su bili? Svi. I taj čovek sa tim detetom kaže, ja ne znam da li ona pogađa nekom nešto. Mi znamo da ona leči. Prema tome, što snimaju filmove, što je ona proriče sudbinu, od toga nema. Ja sam to lično doživjela.
Dobro, a jeste pričali sa tim ljudima drugim što su još čekali osim tog? Ne, samo sa tim čovekom, čak je Voja i uzeo telefon, od njega bio, ne znam da li su se neka čuli, da li se Voja čuo, ne znam, ali Dobro, je strano.